Ćao ljudi, dobrodošli u novi video da korišćemo nedelju zajedno. Ovog puta imam neku kao loš ideju što radim, tako da će vjerojatno biti brži i smisleniji video nego prošli. Pravim tri polja za pisanje, ali sam odlučila da koristim plavu. I sad, ovdje ću recimo napraviti na jednom tačkice, na jednom kockice i na jednom liniji, čisto mi bude zanimljivije. E sad, ovo ovdje će biti okviri. Tako da sam odlučila da prvo nacrtam linije da bih mogla prelazim preko njih. Jer ako obojim okvire u crno, može mi se desi da ta crna se posle razmrlja nekad i to. Znači, nacrtat ću, znači ovako, da, u osnovu vidjet ćete, ali nacrtat ću ovako linije do dole. I sad koristim Faber-Castell marker. Ovaj ima baš lepu nijansu. Nije neka obična plava, nego malo zagasitija plava. Zaključila sam da mi se slažu uz plave stikere sa lisom, pošto ti plavi su mi, ostalo mi je veliki broj plavih. Pa rekao da iskoristim plave. Dobro, nisu savršene, ali ne veze. Mislim da to neće toliko dolaziti do izražaja kad budem popunjala. Ova tri polja nisu skroz ista. Ovo je širina 8, a ovo je širina 2, 4, 7. Zato što nisam mogla drugačije da ih rasporedim. Tako da ovaj u sredini, on je najuži. Možda bi trebalo da samo vidim dok to treba da idem. I pošto je najuži, na njemu ću skicirati. I pošto su mi simpa ove tačkice koje traju 100 godina. U stvari nije toliko strašno. Definitivno je lakše raditi ih prvo na dole. Ups, promašila sam jednu. Bukvalno samo ovim vrhom tankim flomastera markera. Bukvalno s tim tankim vrhom po tačkici pređem onako blago da ne bih, jer kad stisnete jako napravite veću tačku, mada to i nije mnogo bitno ako je sveta flomaster. Ovaj plavi onako na granici, dovoljno je sveta da se piše, ali da je samo malkice tamnije već ne bi bio dovoljno sveta da se piše. Lakše mi je na dole, ili mi je možda bar lakše na dole kad snimam. A da ne snimam, vjerojatno bih skroz iskrivila svesku, planer ili što god, gdje god opišem. Pa ne bi bilo toliko bitno na koju stranu idem. Ja inače kosu okrećem. Ne mogu da pišem kad mi je ravan. Ne mogu da pišem kao normalni ljudi. Uvijek moram da iskrivim svesku ili planer. Tako da. Ali sad, pogotovo kad snimam, mi je zgodnije da vidim. Tako da, nebitno, sad pišem milion malih tačkica, ovdje će bude skiciranje. Smak malo da se nacrtaju, mislim, onako, da uzima vreme. Ali su toliko cute kad posle crtaš po njima i pišeš. Tako da mi vrede tog uloženog truda i vremena. I nisu baš iste. Bile bi više iste da koristim neki flomaster koji ima ovaj marker i onda zavisno koliko ga stisneš može da bude tanje ili deblje. Da je neki flomaster sa fiksiranim vrhom kao ni obični flomasteri, bile bi vjerojatno sve tačkice iste. Ali to meni ne uprožava ovo što ću da radim svejedno. Tako da. Znači, prvo popunjavam ove boje unutra. I sad ću da, mislim sad ću i ovaj treći, jedan od njih ću napraviti da budu kvadratići, preću se jedne i sa druge strane. Možda ovaj poslednji. Malo me zbunjuje gdje je koja linija. Zato što hoću da ne izađem iz ovog okvira. Ok, vidjet ćete posle kad budem bojila crnom, što mi je zapravo plan. Može čak bude slatko i sa linijama. Može čak i da ostavim linije. U stvari znate šta ostavit ću linije. Sam malo promašila ovaj. Obično ne popravljam kad promašim, ali sam ga baš promašila. Kad malo promašim, tad ne popravljam. Sviđa mi se što je ovako širina vrha tačno između tačkica. Ok, e sad.
Na početku videla sam došla sa čistim rukama, sad ćete vidjeti posle 5 sekundi korištenja crne koliko ću biti prljava, kao bit ću potpuno prljava. Šta se radi? Ne znam drugačije da koristim crnu. Znači, ovo je deo kad moram da pazim da ništa ne zasnem. Znači, jer crtam okvire lenjirom. Navikli se da obično crtam slobodnom rukom i uglavnom crtam slobodnom rukom. Ali za ove okvire sam želela da budu onako ravni kao da su mašinski rađeni. Bože, moram da razmišljam dobro, zato što treba da ih, da ne promašim od koje do koje tačkice idu. Džaba mi skica. Ja nekad i sa skicom promašim. Ok, dobro. To bi trebalo da je okvir. I sad bi trebalo da mi ide malo lakše ovo ostalo. Znači, ovo će biti kao ramići. Mislim, nije nekako specijalno značenje. Samo sam razmišljala kako da uokvirim prostore gdje pišem. Volim da mi planer ima osjećaj kao da je zatvoren prostor. Ne znam da objasnim. Ne volim osjećaj otvorenog prostora u planeru. I sad, ako vi volite osjećaj otvorenog prostora, onda radite sve kontra od mene. Ako ja koristim okvire, vi možete bez okvira. Koristim ovaj flomaster koji mi se već malo istrošio. Ali ću za bojanje vjerojatno koristim nešto šire, što šire piše da bih brže mogla da obojim. Pošto kad koristiš tanke, traje 100 godina. Što god da koristim, izmrdeću ruke. Znači, to je bukvalno neminovno. I također moram da pazim da ne obojim pogrešno mesto. Valjda neću. Znači, ovdje sam htjela da pređem da se ne vide ove tačkice. Tako da ću preći ponovo. To. Ja. Čekaj. Koji ja sam se zeznula? Ovdje sam se zeznula. Znači, ne. Pa da. Čak i kad razmišljam se zeznim. Što bi tek bilo da nisam razmišljala? Znači, ova ovdje linija treba ovako. Sad sam zbunjena. Znači, sad crtam ovaj ovdje deo. Ah, mislim da ću uspjeti da se izvučem. Zbunila sam sama sebe. Obojit ću ovdje da bih vidjela koji deo treba da bude obojen. Pa možda ova nije tako loše za obojanje. Znači, ovdje ću stavim stiker, verovatno. Što gdje god da se zeznem, stavim stiker. To je tehnika rada. A u stvari, teško da ću bojiti i ovi moji, baš se malo potrošio. To je bilo optimistično, ne, ne. Ok, ispada ovaj ram, ne znam kakav posao, a u stvari ovo nije nikakav posao, nego samo trebalo da razmišljaš da se ne zeznaš gdje bojiš. Ovo je baš prosto, inače, mislim. Ne da radim, ne znam što. Dobro je da ovaj put ne žurim, inače bi mi unalo mnogo stresa bojanje rama. Ok, skoro smo završili. Mislim da ću sad odmah da uzmem da ga obojim. Zato što me nervira ovaj deo, pa da ga završim što pre. Ok, sad ću da uzmem da ga obojim. Znači, dok još uvijek znam šta treba da bojim. Jer, recimo, ove dve delo je blizu i onda ako se zamisliš, možeš da obojiš pogrešno. Tako da ću da obojim ovdje, da vidim i ovdje. E, dobro. Znači, samo bojim te tri površine. Ovo je sad osadan deo. Da, ovo je malo umro. Sada ćemo da nađemo nešto drugo. Što nije. Mislim, dobro, imam ovaj. Ne. Imam ovaj braš. Mogu si njim. Da, sočan. Sočan i boju crno. Nadam se da nisu različite nijanse crne ova dva. Vidjet ćemo kad se osuši. Pošto kad je sveže, ne vidiš dobro. Ovaj braš je super ako želite sitne linijice i tako nešto povlačite.
tanke linije. Možda buče jako tanku liniju i deblju. Ne može mnogo deblju. Ne može mega debelu, zato što nije toliko širok vrh, ali... Ja inače imam i Staedtler crni marker, koji se ne zove highlighter, nego highlighter i služi da prevučeš ono što ne želiš da ti se vidi. Možda ako si nešto uradio u planeru i to. Ali ne mogu sad da tražim. A i ne bi mi bio tako precizan, ovdje treba da pazim da ne pređem linije. Cijela godina bojim sa crnom. A i neke od omiljenih tema su mi uvijek bile one koje imaju puno crne. Oduzmu mi dosta vremena, ovo bojanje oduzima dosta vremena, ali kad ispadnu, na kraju ispadnu baš dobro. Kad ispadnu, kad ih završiš i kad ih popuniš. I tako, šta ima kod vas? E sad, preknulo mi se snimanje, tako da ne znam gdje sam stala sa pričom. Možda sam počela da pričam kako mi neke nedelje u ovom planeru nisu bile lepe, tj. Meni se nisu sviđale nakon što sam ih napravila. Jer ako nisam baš super raspoložena kad pravim, nekako ne napravim tako dobro. Čak i ako se trudim da napravim dobro, ali ne znam, možda zato što me asociraju da nisam bila raspoložena dobro. Ili zato što nisam bila dovoljno inspirisana. I ovaj mi se malo potrošio, ali ajde, njega baš baš trošim. Njega trošim svaki dan. Tako da, za njega mi je okej. Okay. A ovaj Staedtler, nema pojma, on se istrošio. Nisam ga uopšte toliko koristila. Sad ćemo obojiti svoj, pa ćemo vidjeti kako ide. Dosta ima bojanja. Inače, kad ne snimam ovako da pričam, uglavnom pustim nešto gledam. Možeš da pogledaš 5 epizoda serije. Samo se nemaš 5 epizoda serije, ali možeš 2 epizoda serije. Znači, ja ništa ne vam pažljivo kad gledam serije i to. Uopšte ne mogu da se fokusiram. Da ne radim, recimo, nešto pametno dok gledam. Gledao bih TikTok ili nešto. Uglavnom gledam 3 stvari u isto vrijeme. Tako da, ako pažljivo gledate seriju, onda ne možete, ali... Nije da gledam neke mnogo pametne stvari, pa kao treba da skontam koji je ubica or something. Uglavnom gledam s pola mozga. I uglavnom ispratim šta se dešava, glavne stvari vidim. Ali, recimo, volim da gledam YouTube. Mnogo više nego da gledam filmove i serije. I tu mi nije toliko dosadno i to mogla gledam 3 sata. Tako da nije da mi je prag pažnje toliko mali, nego su čini mi se serije sve jedno isto i onda je veoma predvidljivo šta će se desiti i onda mi to tako nije dovoljno zanimljivo da gledam. Čini mi se da za većinu možeš da predvidiš veoma brzo. Oh my god! Dobro, bilo bi brže da sam... uzela bilo koju koja je svežija, da ne moramo ovako polako da možda ovaj deo ubrzam i onda pričam 200 na sat. Što sam sad malo prešla. Gdje god sam se nešto zeznula, vidjet ćete stiker na tom mjestu. Ok, ovo se uskoro završava, ova agonija je uskoro gotova. Prvobitno sam htjela na levoj strani također da stavim neki ram, a sad mi ta ideja deluje kao previše bojanja. Možda treba brže da pomeram ruku. Aha, tako je. Biće gomila malih pokreta. Ove godine sam se jedna pozitivna stvar u vezi ovog planera. Ranije nisam koristila sve boje. Recimo, ranije nisam htjela da koristim žutu, plavu i to. Jer kao ne valim te boje, nemam toliko nijansi i onda ne znam, ne koristim ih. I sve je uvijek bilo istim bojama. Sam se malo opustila i sad mi se čak i neke nijanse sviđaju. Tipo, o, plava mi je baš lijepa. Faber-Castell žuta koja je zapravo pastelna, nije ona drečava i ona mi je lijepa. Nemam sad baš neku svijetlu ljubičastu koja mi se baš sviđa, to nemam. Možda bi mi se svidjela da je samo svetlija. Samo, stvari... Nezgodno je kad su tamne boje, ne možeš ovo da povlačiš i da se vidiš šta pišeš. I zanimljivo kako svi prave jedne te iste nijanse. Ono, imaš
Imaš milion flomastera i imaš ukupno 4 nijanse ljubičaste. I nijedna od njih nije ovako svetlija pastelna, nego su uglavnom nekako malo tamnije. Izgleda iz nekog razloga teško napraviti normalnu ljubičastu. Ok, oh my god, koliko bojanja. Možda ovaj deo da brzo. Dobro, kad jednom obojim, bit će super. Biće baš dobro. Nekad prekrijem se stikerima greške koje sam pravila. Sikim, ja se vidim u kadru. Nadam se da ste uzeli da bojite nešto svoje dok ja bojim. Da mi pravite društvo. Pa nova nedelja. Poslednja nedelja. Pretposlednja nedelja. Mislim, dobro. Kraj oktobra. Nedostajeći mi oktobar, pošto obično u oktobru cijelog meseca se osjećam kao da mi je cijelog meseca rođen, da nijako nije. Tako da onda cijelog meseca nekako slavim kao moj rođendan, šta god mi se radi. Ja kažem, pa meni je rođendan. I onda kad prođe oktobar, onda taj izgovor prestaje. Što je šteta. Nemam nikakav povod za slavlju u novembru svog rođendana koji je u oktobru. Tako da, ok, evo ga, skoro smo na kraju, oh my god, mislim da na desnoj strani neću. Na desnoj strani moram da ponovim crnom, pošto je ovdje dosta crne, ali ću da ponovim sa nekim letteringom, napisat ću neku reč, to će biti crno. Nema šanse, bojim i na desnoj strani. Znači, sad ću da... Sačekat ću da se dobro osuši ovo i onda ću da vidim koji deo, gde mi se vide ovako linijice da obrišem i gde treba da zalepim stikere. Definitivno ovde moram da zalepim stikere što se tu zeznula. Trudila sam se da ne pravim previše linije da ne bih morala previše da brišem, tako da imam samo po neku. Ovde na vrhu. Ovo ovde X. Ne znam ni šta je bila ova linija, vjerojatno slučajno. Ok. Vidimo. Koji stiker mislite da stavim? Šta kažem? Ups. Koji stiker bi se dobro slagao na vrhu? Nemam pojma. Ali ide na plavo, pošto je ova nedelja plava. Ako stavim tu, mogu kućicu ovdje da... Ova vratašica. Onu foru od prošle nedelje koju sam pokazivala. Znači, stavim po sredini stiker. I onda ga blago, blago zalepim tamo gdje mislim da hoću da bude. I onda mogu da ga odlepim ako se predomislim i hoću ga premestim, pošto nije mnogo zalepljen. Sad, nema baš... Treba mi neki sitniji... Ali da stavim mačku. Možda mačku. I mačku ću isto na pola. Nisam sigurna koji mi se bude. Možda mi se ne bude svidjela kad stavim. Ok. Dobro, sad ćemo to tako da stoji. Onda ćemo da vidimo. Možda ovo malo više. Ne, nemoj da mi se zalepiš skroz. Želim samo po sredini. Znači, ovdje prekrivam ovaj ovdje deo koji sam napravila i sad će... Ok. I sad ovi stoje ovako dok uradim, dok ne uradim. Da li da uradim s debljom linijom? Uradit ću s debljom, ali neću da bojim. Kad je onako suva, morate polako da pišete. Razmišljam da uradim ceo okvire, možda to mogu da uradim, pošto sve ostalo je skivirala. Nisam odlučila da ne bojim. Ok. Ovdje ću ceo okvir da obojim. Znači, to će značiti da bojim ovako ove ivice. Nije da bojim, samo linjerom prelazim. Ali neću sve, nego... My god.
ovde kad ne stisneš i kad stisneš različita debljina, ovako. Stisnuću više. Oh my god, sad mi se zamrljalo i s ove strane linjirom. Pitala sam se da li će mi se desiti i eto, desilo mi se. I sad moram i to da ispravim. Zato ne volim da radim sa crnim. Zato što mi se stalno desi tako neke. Sad tu moram stiker. Dobro, sad bar nemam da razmišljam o tome gde će koji stiker da ide. Sam svuda redom okolo zeznula. Koliko široko piše kad okreneš na tu stranu. Kad ga tako staviš. Oh my god. Nemam toliko stikera da popravljam sve što sam zavisla. Imam šanse, nemam toliko plavi. Ništa, sad ću onda i dole da stisnem baš jako. Pa dobro, to je kao da sam bojila. Prokleti lenjir. Bukvalno moram da ga perem nakon svakog. Bojanje crnom. Ok. I sad imamo gomilo mesta gde sam se nešto zeznula. Gde je s crnom prešla. I tu će biti neke stikere i nešto. Ovde mi treba više mesta da pišem. Tako da tu mogu da stavim recimo, možda stavim tu ovu Alisu. Koristim plavu jer sam koristila plavu kao osnovnu boju. Ok. To mi deluje kao da će ostati tu. Ovde sam se zeznula. Ali ne mogu i tu stikere. Ovaj stiker mi se sviđa i htjela sam da ga iskoristim. Pošto sledeću nedelju ću vjerojatno praviti Halloween temu. Neko pitao za Halloween temu, pa sam mislila možda sledeće nedelje, pošto je sledeće nedelje. Ne. U ovoj nedelji koja je do 27. nego u onoj tamo nedelji. Sad ovdje nemam ništa toliko zamrljeno, ali sam htjela da stavim. Samo da vidimo gdje je. Da li da stavim tu ili tu ili što mislimo. Malo više. Pošto. Možda ovako, onda ovdje još nešto. Pošto sam Alisu iskoristila. Možda ne Alisu, ali meni nešto mnogo veliko. Možda haljinu. I pošto sam ovdje imala gomilu ovih linija i tačkica, možda negdje stavim linije. Možda ću za vikend ovako. Podići ću ova dva privremeno i onda ću vikend da napravim linije. Jedan će vikend da izgleda kao da je spojena. Nisu mi baš ravne. Nije da su mi inače mnogo ravne. Ovdje se nekako više vidi. Sad ću pazim. Ovo zadnje sam stavila samo onako. I stavit ću ovdje ovako jednu. Koja mi nije trebala i sad mi se ne sviđa. Ok, gdje sam ona stavila ovaj? Ovaj je bio ovdje negdje. Možda ga stavim ovdje. I ovaj je služio da prekrije ovu ovdje mrljicu. Možda. Da vidimo šta mislimo o ovome. Možda ovaj da prekrije ovu bezveznu liniju. Ovako ćemo. Verovatno će ovako da bude. I sad mi fali nešto ovdje gore. Možda da dodam još neke stike. Možda uvedem kraljicu. Mislim da nije previše stikera. Jer sam koristila samo dve boje. Ali mislim da bi trebalo da ponovim još nešto da napišem ovdje. Ili ovdje.
I da bi to onda možda moglo i da bude to kao kraj ove teme, kao gotovi smo. Kao, da li osjećamo da nam nešto kao fali? Da sam imala neke pomoćne linije. Znam šta ću. Dodat ću srećom, pa nisam ni jedan stiker zalepila baš čvrsto. Stavit ću ispod ovoga list stikera, samo da služi da ne izmrljam ništa. I sad ću, pošto sam očigledno mazohista s ovom crnom, da napravim ovo. Da povežem levu i desnu stranu kao sa ovom trakom. Stavila sam ovu trakicu ispod, ovaj stiker ispod da bih bojila. Ok, ok, polako ćemo. U stvari, najviše se zamrljam s crnom kad koristim lenjer, zato što zamrlja se lenjer i onda ja dohvatim lenjer rukom, mislim držim ga rukom, i onda se prenesi na papir i na mene i ne znam, prvo sam mislila da je dolinjirao. I kao jeste ovaj lenjer malo manje mrljan nego stari lenjer, ali mrljaju mi svi. Tako da počinjem da mislim da je samo do mene. A što da se radi tu? Ovo ivica ja vidim, verovatno na snimku ne vidite, ali vidim kako je bijela i onda gledam kako da je po obojim gdje je ivica bude crna. Znači, ovo ću uraditi i sa leve i sa desne strane. Ako koristite neku drugu temu, mislim, logično, što biste koristili, ne morate koristiti potpuno istu temu. Možda i ne volite plavu ili ne volite alisu. Sve možete da isto radite sa nekom drugom. Crna ide u sve boje, tako da ako imate... Možda ne bih koristila crnu, ako pravim neki prolećni spred i ono koristite žutu i zelenu, onda možda ne bih crnu, nego bih onda uzela tamniju zelenu ili tako nešto. Ok, ova strana je gotova. I sad bojim samo ivicu jer me nervira što imam utisak da je ivica bijela. Uglavnom se ne vidi na kameri, vjerojatno 100% se ne vidi na kameri, samo ja vidim. I sad ćemo da pomerimo mačku privremeno. Zahvaljujući tome što nikad nismo ni zalepili do kraja. Dobra stvar kod ovih je što pravim ih nejednako i onda ako neki morate da povećate, recimo, kao ovdje sam uhvatila jednu mrlju, možete da ih povećate. Ako ste nešto zeznuli, lako možete da povećate i da se pravite da niste zeznuli i da ste tako hteli baš. I sad pojmom, čujete mog mačka Đoleta koji sad želi na terasu, baš sad. Nije bio dugo. Oh my god, strpi si, Đole. Pa možda je ovo i gotovo, možda i da ga ne diram više, obično nasim da ga čačka. Kad sam ovo uradila, kakve su mi ruke, oh my god. Sad moram i taj deo da popravim, to nisam, vjerojatno ste vidjeli i nervirali ste se kad sam ga... A nisam ni vidjela, sam se zeznula. Uglavnom su mi ruke prljave, bile su na početku ovog videa, ruke su mi bile čiste. Sad moram i taj deo da povrijem, s čim ću to da povrijem. Ok. S čim sad ovo da povrijem? Mala karta, ili male sandale, ili šešir. Ne znam, ne sviđa mi se sad ni jedna ideja. Možda mačka. Možda da stavim crni krugić koji imam od prošlog crtanja nečega. Crni krugić. It is. Pa onda da dodam i neki crni krugić ovdje. Ok, sad ću vidjeti. Šta smo ovdje prekrivali? Ovo je ovdje deo. Ovdje smo prekrivali grešku ovu. Možda mogu mačku malo niže. I malo ravnije. Ok. Šta je sad ovo? I ovdje imam nešto. Da li da dodam jedan crni kružić tu? Koje foro izgledaju kao da su iste visine. Ja sam ih u isto vrijeme zeznula.
Gde još mogu da dodam crni kružić? Možda mogu ovde umesto ovoga, pošto imam još jedan. Oni su obojeni nekad pre. Bukvalno su samo dekoracija. Možda da dodam haljinu preko. Ok, okay, zadovoljna sam pozicijom. Ne znam zašto dodirujem bilo šta sa ovom rukom, samo ću zeznuti još nešto što nisam već zeznula. Da li da dodajem još nešto? Šta mislimo? Da napišem oktobar negde. Možda nešto zeznem ako dodajem. Mislim da ću da ga ostavim sad. Sad mi se sviđa, neobično što je plavo. Meni neobično, inače ne koristim toliko samo plavo. Sviđa mi se kombinacija plavi i crne. Čače, možda bi mi se svaka boja sviđala ako kombinujem sa crnom. Možda da probam. Možda to da probam. To će možda da mi bude misija kao sledeća. Ne li da probam neku drugu boju sa crnom. Ovo je kraj videa. Sviđa mi se kako ispala. Da, nisam pisala šta će gde da bude. Pa ništa, onda ću verovatno da dodam još nešto. Onda nije kraj videa, zaboravite. Ova ruka mi je čista, tako da probat ću da ne diram ništa sa ovom drugom rukom. Ovde će mi bude to do. Ako ne znate i želite da naučite ova slova, imam video o tome, imam playlistu sa tim slovima. I za početak uvijek možete da naučite samo par slova koje vam konkretno trebaju, da napišete recimo lista ili to do. Ovdje će biti skice, da li će mi stati skica kao reč? Probat ću ovu manju varijantu slova k. Brzo sam naučila da radim lettering, bukvalno za nedelju dana, ali i dalje nisam sigura koliko mesta će mi zauzmu slova, to se još nisam naučila. Ovdje će bude brain dump. Brain dump, ako ne znate šta je brain dump, to je lista gdje pišete sve što vam padne na pamet. Bukvalno služi da ne razmišljate o tome, nego bukvalno kao setili ste se da nešto treba da uradite, ne znači da treba da uradite danas, samo ste se setili da treba se uradi i samo zapišete ovdje na ovu listu. Tako da ja ću ovdje pišem neke ideje koje mi padnu na pamet i onda ću kad stignem do kraja nedelje ili ću da ih uradim tokom nedelje ili ću da ih prepišem tamo u vreme kada treba da se urade. Bukvalno na sitnice koje vam padnu na pamet i pošto mi za ovo ne treba toliko prostora, ovaj dole deo ću da odvojim da bude za sljedeću nedelju. Kad stavim next, kad napišem next, to uglavnom znači da će to da bude ono što mi palo na pamet da sljedeće nedelje treba da se uradi. Ne palo na pamet, nego kao nešto saznaš da treba sljedeće nedelje, zapišem ovdje, zato što neće mi biti dekorisana nedelja utorak sljedeća, tako da ako utorak saznam nešto za sljedeću nedelju ili se setim, ovdje ću da upišem pa ću vam da prepišem sljedeće nedelje. Dobro, pošto sad sa leve strane nemamo letteringa, sa desne imamo lettering, sad ću ovdje da dopišem nešto. Naprimjer, oktobar, bukvalno ne znam šta, ne smijem da dodiram s ovom rukom. Sad ću uvučem ovu ruku ovako, slučajno nešto ne isprljam. Žele, bukvalno sam gotova, samo još malo. Znači da napišem oktobar, čisto bih imala lettering sa ove strane. I ovu crnu. Pa dobro, nije ispalo loše. Nije tako ispalo loše, obzirom na to da sam izmrljala pola strane s crnom flomasterom slučajno. Ok, napisala sam oktobar samo onako da imam... Imam ravnotežu kao imam i ovdje slova i s ove druge strane slova, ovako ispalo sve na kraju. Ova ideja je za crtanje i skiciranje i tako kad mi pada nešto na pamet, ovdje je to do lista. Brain dump su, znači ideje, sve što mi pada na pamet da treba nekad u budućnosti da se uradi, ne nužno čak ni u ovoj i u sljedećoj nedelji, nego sve što mi pada na pamet, samo da ga izbacim iz mozga da ga ne zaboravim. I next je kad saznam šta treba za sljedeću nedelju da se radi. Upišem ovdje, zato što neće biti dekorisana tokom nedelje još uvek, pa da imam gdje da pišem. I to je to. Hvala na pažnji, vidimo se u sljedećem videu. Ćao!